Sa festivala srpske kulture u Istri pođimo malo u svet poezije. Pokrajinska smotra recitatora pesniče Naroda Mok počela je danas u Sečnju i trajeće do nedelje. Staropazovačku opštinu predstavljaju Mija Vereš, Dajana Devetak, Marta Kuruzović i Andrej Simendić u Mlađem, Mihajlo Bonđi, Lora Meršak i Jana Ruman u Srednjem i Selena Ilić i Ema Kočiš u starijem uzrastu. O negovanju i kazivanju lepe reči popričali smo sa recitatorkom Selenom Ilić i njenim pedagogom Vidosavom Ilić. Kuda si mi uzletio, moj sok, od divnoga jata tvoga, brate, rano, da nevjerne ne zna Turke Bog ih kleo, e će tebe prevariti divna glava. Moj svijete izgubljeni, sunce, brate, moje rane bez prebola, rano ljuta. Ovako pesma počinje da živi, ali do toga treba da se stigne. Jer recitovanje nije pozorište, iako možda na to malo i liči. Što u stvari znači pripremiti recitatora? Treba prvo odabrati recitatora. Jer sva deca, u suštini većina dece voli da recituje, misli da može i onda u toj jednoj selekciji dođu do izražaja oni koji to umeju, koji imaju ili prirodnog dara ili imaju neki osjećaj, pa kad odaberemo onda tražimo da biramo pesme. Pesma mora da liči na recitatora, mora da odražava ono što je najbolji kvalitet svakog recitatora, da mu je shvatljivo i to je jedan poprilično dug proces. Da li je teško naći pesmu za recitatora? Da, jako teško. Ima recitatora koji me jednostavno podsete na neku pesmu. I nikad, tad nemam problem. Jedna od takvih je bila Teja Uhilji. Ona se jednostavno nametne bojem glasa, može se lako odabrati pesma, od dve, tri ona odabere onu koju želi. Međutim, ima recitatora koji su ili krupni stasom, a glas je potpuno drugačiji od onog i tu je teško izbalansirati težinu pesme, jer kad izađe neko ko je visine 1,70 m, ne može odrecitovati neku dečiju pesmu, a glas je dečiji još uvek. I sa druge strane, recitator koji ima izuzetan glas, kao što recimo Natalija Ilin, koja može da odrecituje sve, ali u nekom periodu njena jačina glasa, njene sposobnosti nisu odgovarale tekstovima koje se mogla da pronaći. Ona imala sreću da imala deku, pa u stvari ima deku, pa deka piše pesmu. Tako da smo i tu nekako prebrodili. Ali da je teško, teško. To je proces koji traje otprilike 3 do 4 mjeseca zajedno sa decom, bez mog rada pre toga. Već ste pomenuli nekoliko recitatora sa kojima ste sa zadovoljstvom radili, a kako je raditi sa ćerkom? Teško. U suštini, retko kad, pošto smo nas dve vremenski vezane, dosta vremena provodimo zajedno, teško se prihvata bilo koja sugestija. Ono što jeste bitno da u našem radu zajedničkom dođemo do toga da ta početna tačka od koje sam krenula pri odabiru pesme i da ona recituje, bude upravo ona na kojoj završimo. Da ona vremenom sazri kroz tu pesmu, da je doživi kako treba i da je iznese na pravi način. Dakle, stati sam pred publiku i početi sa recitovanjem nije nimalo lako. Kako to doživljava recitator? Publika treba da predstavlja nekog kome ćemo mi usmeriti našu priču, znači pesmu koju recitujemo i njihova povratna informacija znači da smo prihvaćeni ili nismo prihvaćeni, tako da kod mene lično trema je uvek prisutna jer potrebna mi je podrška od publike. Ukoliko vidim dok recitujem, to jest dok svoje misli pretačem u pesmu, potrebno mi je da vidim podršku publike. Kako prevazilaziš tu tremu? Da li je to možda neka osoba u koju posebno gledaš ili je to možda neka tačka gde si zagledana? Pa vrlo često tačka jer ne mogu da pronađem osobu, jedino ko je tu moj mentor pa da njemu pričam pesmu kao što dok vežbamo, ali vrlo teško prevazilazim tremu što se da videti i sada dok pričam ovaj intervju i dok recitujem, to se vrlo primeti pri mojoj interpretaciji. A da li možda govoriš žiriju?
Ne. Ne, jako retko, zato što se vrlo plašim žirija, jer su oni tu oni koji treba da nas ocenjuju i vrlo se plašim ukoliko se direktno obratim nekom od članova žirija. A možda bi trebalo da probaš? Pa vrlo verovatno, zato što mi to svi savjetuju, ali jednostavno to je nešto jače od mene, što ja u tom trenutku tih par 3-4 minuta ne mogu da kontrolišem. Tako da svoju tu energiju usmerim ka nekoj tački najčešće, gde sav taj svoj strah usmerim ka emociji koju treba da iskažem tokom recitovanja. Koliko dugo se baviš recitovanjem? Pa od 4. razreda osnovne škole. Prvi put mi je mentor bila moja učiteljica, a kasnije mama, profesor književnosti. Tako da dugo se bavim time. Napravila sam par pauza kada sam upisivala srednju školu, nisam imala vremena, a evo sad se aktivno bavim već 3 godine. Da li je teško raditi sa majkom kao pedagogom? Pa ume da bude, jer se tu uvek umešaju neke stvari iz našeg, da kažem, privatnog života. Ukoliko se poezijom i recitovanjem bavim profesionalno, uvek se tu umeša neka sitnica ili tako nešto, ali to se sve prevaziđe ukoliko se redovno radi i vežba. Hoćeš li nastaviti da se baviš recitovanjem, pošto si sada maturantkinja? Pa nadam se da hoću, imam ambiciju da nastavim da se bavim recitovanjem, jer mi ove godine i prošle sam doživjela uspeh, znači plasirala sam se na pokrajinsku smotru, što je za mene do sad najveći uspeh i nadam se da ću moći da skupim vreme da se bavim recitovanjem i pesmama na fakultetu. Poslednji dan u ovoj nedelji u Staropazovačkoj biblioteci doneo je izložbu fotografija Dragoljuba Stefanovića, oficira i pilota Vojske Srbije na tragu Ikarovih slutnji. Major Dragoljub Stefanović, pilot srpskog vazduhoplovstva, se još kao dečak zaljubio u avione i rešio da postane pilot. Jedini je pilot na svetu koji je 8 godina leteo na avionu MiG-21 u svim meteo uslovima, danju i noću. U svet fotografije također je zakoračio davno. I moj tata i moj stric su bili bukvalno zaluđeni sa crno-belom fotografijom i ja sam prve korake u fotografiji naučio od njih. Isto kao kadete prohoda, tako sam sa njima učio kako se fotografiše, podešava ekspozicija, otvor blende i ostalo. A isto tako negde u približno isto vreme se rodila ljubav i prema letenju. Izložbu na tragu Ikarovih slutnji u Staropazovačkoj biblioteci otvorio je Milan Radulović, ekspert za fotografiju u Srbiji, a o radovima govorila i Marijana Pugar, istoričarka umetnosti. U muzičkom delu programa nastupili su učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke. Fotografija i letenje imaju nešto zajedničko. To je magija trenutka. Većina ovih fotografija neba koje vidite ovde su krajnje spontane, nastale su slučajno, u trenutku. Dešavalo se za neke od njih da sam jednostavno stao, izašao iz automobila i napravio fotografiju s kojom sam bio prezadovoljan. A upravo to je to, magija trenutka, to je magija fotografije. A isto to važi i za letenje. I letenje je magija trenutka. Vi u trenutku morate da donesete 5-6 odluka i sve moraju da budu ispravne. Nemate pravo na grešku. Tako da ja tu nalazim neke paralele između fotografije i letenja i ponosan sam što imam priliku da se bavim i jednim i drugim. Ovo je 3. Stefanovićeva samostalna izložba, a u najavi je i 4. u njegovom rodnom gradu u Požarevcu. Kada se na jednom mestu okupe gradski hor Stara Pazova, ansambl Ethno Sound Srbija i mladi tamburaši iz Golubinaca, dobije se jedno nezaboravno muzičko veče. Za sve one koji nisu bili u mogućnosti da prisustvuju ovom koncertu, na kraju naše emisije upravo malo muzike sa ovog koncerta.
Gradski hor Stara Pazova, ansambl Ethno Sounds Srbija i Omladinski tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca priredili su publici u Staropazovačkoj pozorišnoj sali vrlo dopadljiv koncert odabrane romske, ruske i domaće narodne muzike. Publika je uživala u poznatim melodijama, a program koncerta je pružio mogućnost da se i orkestri iskažu u punoj meri. Radmila Andrejević, osnivač, rukovodilac i dirigent gradskog hora, Bane Jovanović Šanjika, rukovodilac Omladinskog tamburaškog orkestra Tomislav i Saša Maziljanin, osnivač i rukovodilac ansambla Ethno Sound Srbija, jednako su zadovoljni koncertom i najavljuju da će sarađivati i u buduće. Ja se zahvaljujem ovim momcima, da nije njih bilo, ne bi ovako bilo uspešno. Hor je isto bio dobar, ali zahvaljujući ozvučenju, Janku Šašu kao izvršnom producentu, da tako kažemo, i ova dvojica su mi učinili takav plezir da ja ne znam kako da im se odužim. Ovo je predivno. Mislim, moje osjećanja su toliko nabijena da ja ne mogu da iskažem. Ovo je prelepo, stvarno prepuno emocija. Prelepo veče, jednostavno, nemam reči, možda treba sve da se slegne, pa tek onda nešto da tako kažem, neku dublju analizu. Saša? Pa šta reći posle ovakvih komplimenata, zaista je bilo jedno divno veče, uživali smo verovatno koliko i publika, jer sam ambijent i repertoar i ono što smo izveli večeras je bilo je predivno, stvarno. Ovaj koncert je bio i prilika da se gradski hor zahvali svom najstarijem članu, Svetislavu Mojoviću, koji nije više u mogućnosti da redovno prisustvuje probama. Kao do sada i u buduće pratit ćemo rad naših amatera i ostalih kulturnih stvaraoca. Već za 7 dana vidimo se ponovo u emisiji U kulturi u 21. Biće tu izveštaj sa izložbi koje su pred nama, ali i sa opštinske smotre folklora koje se održava u subotu u Staroj Pazovi. Prijetno i doviđenja.